Ponovno lepo pozdravljam v svoji družbi našega prijatelja, ki kmalu spet prihaja v Slovenijo. Že 2. in 3. junija bo gostoval pri nas v Ljubljani in v Mariboru srbski avtor duhovne literature in predavatelj Milan Nikolić Izano. Milan, lepo pozdravljen. Veliki pozdrav za tebe, Taju, tvoje gledalce i sve prijatelje u Sloveniji. Evo, jedva čekam opet u junu da dođem. Ljubljana i Maribor. Wow! Milan, da, i mi jedva čekamo tvoj dolazak. Milan, mi govorimo in spet smo tudi naslovili naše predavanje Doba prebujanja. Govorimo o tem času, ampak zdi se mi, da vsak mesec znotraj tega časa prinaša neka nova sporočila, novosti, ki moramo slediti, če želimo vedeti, razumeti in to živeti. Kako komentiraš te spremembe znotraj te dobe prebujanja? Najnovije ono što se meni dogodilo od tih informacija koje dolazi kod mene, da su mi se roditelji javili i objasnili da recimo devojčica u početku nije govorila, a onda je sami su roditelji to bez nekih terapija ili doktora rešili, logopeda, i onda je dete progovorilo samo i sada kada vidi da se njena drugarica razbole, ona molitvom nju izleči. A ja sam to negde ostavio sa strane pre prošle godine, preprošle godine, isto sam od nekih roditelja to čuo, da današnja deca molitvom leče druge ljude. Šta to govori? Šta to govori taj? To govori da to nije ljudska, to ne može čovek, to je božanska. Evo, božanska nit, božanska ta energija, božanska volja, božanska misija koju ljudi preuzimaju polako na sebe. Znači, svuda oko nas su dokazi buđenja. Mi smo već objasnili ljudima astrološki u koje doba smo ušli, da smo mi u Alkionovom pojasu jednostavno ušli u doba Vodolije i Feniksa. Tako da energija stiže i ona je sve jača i jača i jača i jača. Ono što je problem današnje civilizacije, današnjeg čoveka i ono što svi osjećamo, kao da se igramo one stare igre koje smo se igrali kao deca u školi između dve vatre, pa kad nas gađaju loptama, kao da nas gađaju sa te dve strane. Sa jedne strane je ova transhumanistička priča koja pokušava da spreči rast, duhovni rast čoveka i na sve moguće načine strahom i svim tim lošim energijama vuče nas nazad. A sa druge strane, opet smo mi kosmička bića, gde jednostavno osjećamo vibraciju zemlje, osjećamo vibraciju kosmosa, osjećamo sve to što dolazi i to jednostavno utiče na nas. To je vibracijono polje, energetsko polje koje je nemoguće ne osjetiti. Znači, mi se nalazimo između dve vatre. Pojačava se jedna i druga. Pojačava se jedna i druga. I to je jednostavno ovo što sada čovek osjeća. Meni će neko reći, pa gde ti vidiš probuđene ljude? Ali svuda ih vidimo, Tajo. Mi koji smo krenuli na taj put duhovnog preporoda, na put povratka izvoru, mi to svuda vidimo. Znači, vidimo ljude koji nikada nisu pomišljali o nekom duhovnom koraku, o nekim teorijama zavere, koje su u stvari prave zavere, sad pričaju o tome, sad govore o tome, sad traže da se vrate prirodi, sad sve više i više ljudi. Šta se to dešava? Čime to objasniti? Objasniti što govori neki tamo Izano, neki Janez, neki John ili ostalo. Ne, to je energija koja stiže, to je energija koju mi osjećamo. Jednostavno, Taj, ti dobro znaš, na predavanjem se govorili o tom telepatskom kodu koji je sve jači i jači kod ljudi. Kako objasniti čoveku kad pomisliš na nekog, a on te zove? Ili ga susretiš na ulici, ili jednostavno se nađete na nekom skupu. Kako to objašnjavati? Pa to su ti sinhroniciteti koji su se ubrzali, koji su se spojili. Znači, stvarno mi imamo podatke na svakom koraku, a da ne pričamo o deci. Deca šta govore, deca šta pričaju, kakva je to sila koja izlazi iz njih. I sada roditelji koji su prestali da se plaše, koji su prestali da gledaju mainstream medije i da imaju strah od da će se nešto dogoditi, počinju javno da govore o tome. Zlo mora da dođe do svog vrhunca. Ono je sada pri vrhuncu i tu je, još malo i kraj. U istom periodu,
Isto tako ide buđenje ljudi. Kada bude dostiglo taj vrh jedno i drugo, zlo se raspada, svetlost dolazi. Znači, tama stiže do samog vrhunca. Iako mi kažemo svanulo je, sviće i ostalo. To je njen vrhunac, to je njen kraj. To je onaj pucanj pred zoru i gotovo je. E, sad to treba izdržati. Napadi su žestoki, zašto? Zato što tama ne želi da nestane, bori se za svoj opstanak. Ali mi koji smo na duhovnoj stazi i kada proučavamo sve stare knjige, sva stara iskustva svetih ljudi, sve ono što je proročki zapisano, mi nismo proroci, mi smo tumači svega toga, mi tumačimo. Zašto? Zato što živimo u ovom vremenu i treba da znamo kako da se pozicioniramo, gde da se postavimo, šta da radimo, šta nam je da činimo, kuda svojim životima, šta sa našom decom. Ta tumačenja meni pokazuju upravo ovo sada što govorim. I sve je jasno, sve se jasno vidi. Kako izdržati? Rad na sebi, pojačati do maksimuma dobrotu, ljubav, saosećanje, sve one divne emocije i osjećanja koje čini čoveka Bogu čoveku. Znači, sve to pojačati do maksimuma i odagnati strah. Sve što činite, što vam čini stres, napuštajte, ne činite, ne idite, nije vaš put, pokazuje vam, sve vam pokazuje da to nije vaš put, napustite, idite vašim putem. To je odgovor. A sve ostalo, ko hoće da vidi, jasno će da vidi. Ko neće da vidi, on ne može da vidi. Ne može čovjek koji je zatvoren, koji nema ljubavi, koji nema svetlosti u sebe, da vidi, da osjeti tu ljubav, da osjeti tu svetlost i ostalo. A da je tačno da nas napadaju, to je svima jasno, to je već kao dan. Znači, prestaju već te teorije zavere, znači, pa čak i one babe bez televizora, njima je jasno koje žive u nekom selu tamo da je ovo zaista jedan kraj vremena, da je zlo potpuno zagadilo atmosferu našeg vazduha, zagadilo je sve pore životnog postojanja je zagadilo. Gde god se okreneš, zlo i tama haraju. Jednostavno izašli su na površinu i to je to. Sad ćemo dopustiti samo da je sve to što dolazi sprži. I još, izvini Tajo, zaista sam onako tečan, protočan u ovom govoru sada, fluidan. Najveća vibracija je prosvjetljenje za jednog čoveka, to je stanje čoveka, to je njegovo stanje duha i tela. To je prosvjetljenje. Ispod prosvjetljenja vibracije su smiraj i prepuštanje. Znači, ništa nam drugo ne ostaje u danima patnje, tuge, napada, svih zla koje nas okupira, da ostanemo potpuno mirni. Jer u tom momentu zlo ne može da nas napadne. Biće svuda oko nas, ne može da uđe u nas. I prepustiti se tome što dolazi. Ne prepuštati se ovome oko nas. Prepuštati se tome što dolazi. Toj sili, toj božanskoj volji za promjenu čovečanstva na bolje. I zaista, mi ćemo roditi novu civilizaciju. Hvala Milan, čudovito. Milan, kako povabi čim več ljudi, kdo izbira ljudi, ki imajo priložnost se prebuditi in biti utelešenje svetlobe prihodnosti, ki prihaja? Kdo jih vabi in ali je na naši svobodni volji, da jih povabimo? Ko nas poziva? Pa mi možda pričamo o energijama, o vibracijama i ostalo, ali osnovno ko nas poziva? Sveti Duh. Božanska volja i božansko ona misija za celo čovečanstvo. Mi smo njegova deca. Mi ne možemo drugačije bez njega. Mi smo jednostavno napravljeni, stvoreni da igramo po takvim zakonima, po kosmičkim zakonima. Zadnjih par hiljada godina našeg roda, koji živi porobljeno, zarobljeno, izmenama svih frekvencija, svih boja, svih istina, znači, mnogo istina ima, jedna jedina postoji, ali su nama date mnogo, mnogo istina, koji smo preuzeli na nas, sve programe
koje su nam ubačeni od po tradiciji, po školstvu, po obrazovanju, po naciji, po narodnosti, po religioznom, koje stoje u nama, raspadaju se. Znači, nema ko da nas poziva, sila stiže. Da li ćemo se prilagoditi ili nećemo da se prilagodimo, na nama je. Ja vidim da veliki broj ljudi prilagođava se. Oni koji su već došli do toga, ne treba nikoga da sile, ne treba nikoga da uveravaju, nikoga da ubeđuju. Jednostavno svojim postojanjem, svojim radom, svojim smirajom, svojim rečima, mi ćemo buditi druge ljude. Znači, čovek je pojačivač te energije. Što nas više ima, više se bude ljudi. Zato je važan jedan po jedan čovjek, to 10 godina govorim. Nije važno da li sada kod tebe me čuje 10 ili 100.000 ljudi. Reč koja je izgovorena ostaje trajno zapisana u vremenu i prostoru, i ljudi koji su na takvim vibracijama, koji su se prepustili Svetom Duhu, koji jednostavno dopuštaju Božju volju da čini njihov život, već to hvataju bilo gde da su u svetu. I to je ono što se trenutno dešava, što ljudi kažu pa ovaj čovek, ova žena govori isto što i ja, samo malo drugačijim rečima. To je ono, sve više i više isto mislimo. A šta je to što isto mislimo? Ljubav. Bez vere i bez ljubavi nema života. Vera u izvor, vera u tvorca, vera u stvoritelja. I ljubav, dobrota, davanje, prepuštanje božanskoj volji, prepuštanje Svetom Duhu. Kada se čovjek prepusti Svetom Duhu, on nikada više ne greši. Druga, a najvažnija stvar, više nikoga ne može da ga napada, jer ne napada njega, napada Sveti Duh. A to je sila koja je izgradila sve što postoji. Ko može njoj da se odupre? Ko može nju da napadne? Niko. Čovjeku je data volja da je prihvati. To je ono što sam malo pre rekao. Smirite se i prihvatite. Smiraj i prihvaćenje. Zato nas sve više i više ima. Jer su te ljudi budili jedan po jedan, jedan po jedan, već nas ima milione. Meni je jako drago to što čujem i što je prijatelji što mi pišu iz Slovenije, i ono što kad se vidim na predavanjima, kakve spoznaje saznajem. I tačno je, evo, potvrda, kad sam u Kopru bio prošli put, isto su mi ljudi potvrdili što sam čuo sa raznih strana, da je od 7. januara izrazito pojačana energija. Zašto baš taj dan, ne znam, neko će ovde u Srbiji reći pravoslavni Božić, ja to tako baš i ne gledam. Gledam ga po konstalacijama zvezda, a znamo da je naš kalendar, da je naše vreme sve izopačeno i da nema nikakve veze sa konstalacijama zvezda u pravom trenutku kako jesu u istinu. Znači, nešto se desilo od januara, posebno i od tog zemljotresa u Turskoj, gde je jednostavno zavibrirala zemlja sasvim drugačijom vibracijom, i tačno ima primjera da je za 3 metra pomereno osa, da se vibracija za neke 0,0 nešto promenila. Znate, to ko misli da ne utiče, pa ne znam, imate jednostavne eksperimente naučne koje će pokazati šta znači kad bacite so na jednu ploču pa uključite vibraciju kako se različito menja slika te soli na ploči. To se isto dešava sa čovjekom. Sve ovo sada što osjećamo, a verujem da će mnogi osjetiti, da zaista se nešto dešava u nama, kao da se menjamo, kao odjednom ili ne žele ljudi više da jedu meso, ili jednostavno izbacuju neke svoje osobine koje su do juče mislili da su njihove karakteristike, da bez njih ne može, odjednom se nešto promenilo. Više to ne želi. Šta se to desilo? Šta se to desilo? Pa jednostavno priključeno smo na tu novu mrežu, na tu novu informaciju. Polako se menja. Oni koji ne žele da se promene, raspaše se. Milan, kako živeti v sistemu in ostati svoboden? Ali gledati svetovne medije, ali gledati nacionalne medije, ali se pogovarjati o zadevah, ki se dogajajo zunaj
susedski u državi, u susedni državi. Ali vse to ignorirati, kaj je po tvoje tista prava pot? Da, sve više i više ljudi govori o izlasku iz sistema. Naravno, mi živimo u jednom vremenu, u jednoj civilizaciji, u jednom sistemu iz koje čovjek ne može samo kaže ja sam izašao, ne, da se spakuje i da ode u planinu da živi, ne, nije jednostavno. Ali sve više i više nas izlazi iz tog sistema. Ne želimo da se uključimo u njihov rad, ne želimo da ulazimo u neke političke organizacije, ne želimo da pratimo više te mainstream medije. Zašto? Zato što smo shvatili, uglavnom, barem ovdje kod nas, ne znam kako je kod vas, ali na mainstream medijima su došli psihobolesnici koji jednostavno, eto, dobili su prostor. Vi ne možete da vidite jednog čovjeka koji prenosi mir, nego već samo neke napade i samo neke zle misli. Vidjet ćete izlazak iz sistema, nije samo gašenje televizora. Ja volim da pogledam neku emisiju, volim o prirodi, pogledam i ostalo. Ali više da uključim neki američki film, da ima više mrtvi u jednom filmu nego u Drugom svjetskom ratu, pa to je katastrofa. To više ne mogu da podnesem u sebi da gledam. Ne mogu da gledam te realite, ne mogu da gledam neke show programe koji nisu. Znači, isključuješ se iz nekih tih stvari. Sve više i više ljudi imaju poriv ka prirodi. Sve više i više ljudi kupilo kuću u prirodi, vratilo se na selo, za selo svoju baštu. Znači, izlazi iz sistema. Pa i to je već izlazak iz sistema. Razumete? Zašto? Zato što imam moju hranu. Imam svoju hranu, imam svoj paradajz, imam svoj krompir, imam svoj krastavac, imam kukuruz, imam da hranim životinje koje treba, imam mleko da dobijem sam od koze i ostalo. Znači, već ljudi su izašli, izlazi iz sistema. Kako opstati i kao recimo primjera što trenutno ja živim u Beogradu i zbog obaveza svojih i supruge ne možemo da napustimo Beograd, kaže kako ti izlaziš iz sistema. Pa izlazim zato što... Ne učestvujem u onome što mi se servira. Jednostavno, ja postajem taj koji odlučuje kuda i šta da čini i šta da radi. Gde ću promociju održavati? Kako ću promociju održavati? Javna je tajna da mene 3 godine u Srbiji ne dozvoljavaju gradske biblioteke i kulturne centre. Pa nema veze, idem ispod hrasta i držat ću predavanje. Prvo i osnovno, izaći iz sistema, shvatiti, ali pazi, ovo je jako važno, ljudi misle da će izaći iz sistema samo što će se pokrenuti koracima. Ne, pokret ovdje u glavi je da kažeš ja nisam ja jedinka, živim u jedinstvu i u meni obitava muško-ženski princip. Ja prvo i prvenstveno moram njega da prihvatim. Da prihvatim da sam takva osoba, tako napravljena, tako stvorena. I da onda shvatim da sam u jedinstvu sa svim drugim ljudima. To je prvi izlazak iz sistema. Jer ovaj sistem govori samo kroz egoizam. Egoistični egoizam. Egoistični egoizam. Samo egoizam. E, takva nam je i egoistična inteligencija. Ja pa ja, ja pa ja, ja pa ja, ja pa ja. Ne. Izlazak iz sistema je prestanak uzdizati sebe. Shvatati jedinstvo sa svim. Možda ovo zvuči nekome čudno, ali verujte, to je prvo i ostav. Džabe ti, druže moj, ako odeš na selo i tamo opet počneš, evo ja sam napravio jedan. A šta ćeš sutra kad dođe 100 gladni? Da zagrliš to i ne daš nikome, pa izgubio si priču. Ti znaš sutra kad budeš stvorio i kad dođu gladni ti ćeš podeliti. Ako nemaš taj karakter u sebi, ti si opet ostao u sistemu. Da me razumete, prvo i osnovno je shvatiti ljudsko postojanje, da je on božansko biće. Stvoreno po muškom ženskom principu, dominantan u muškarcu muški, dominantan u ženi ženski. I na osnovu toga, znam kako da se postavim sa svojim emocijama, osjećanjima i kako ću da govorim rečima sa drugim ljudima. Jer znam da je drugi čovjek preko puta mene isto sastavljen kao ja, kompletan kosmos je u njemu. Znači, nema disharmonije nego harmonija. Znači, nema napada nego razumevanja. To je izlazak iz sistema. I shvatiti da on živi u jedinstvu. Kada vam se to dogodi, vi ćete shvatiti da odjednom vaša masa, vaša zapremina, vaša veličina
prelazi okvire vašeg tela. Postajete mnogo, mnogo, mnogo širi i mnogo jači. Zašto je to važno? Zato što smo sve više i više uzemljeni. Čovek od 200 kila, vi ne možete ga gurnete lako, ali ćete gurnuti dete od 20 kila. Znači, čovek ima masu. Tako isto i čovek kada ima masu sa svojom širinom, sa svojom zaprinom znanja, reči, dela, on ima sve jače i jače uzemljenje. Čim ima jače i jače uzemljenje, on je sve čvršći, on se vratio majci prirodi. Razumete, to je priča za ljude koji žive u gradovima. Tako moraju da shvate. A to je isto priča za ljude koji žive u selu. Oni koji žive u selu, koji ima dodir svakog trenutka sa zemljom, koji zemlju propušta kroz ruke, oksitocin je u zemlji, svaki dodir sa zemljom, svaki pokret prstima čoveka stvara, njega čini, čini ga pravim. Nama koji živimo u gradu, to je nemoguća misija u ovom trenutku. Znači, šta nam je? Vratiti se osnovama ljudskog bića. To je u stvari izlazak iz sistema. Jer kada to uradite, vi ćete videti da ćete slušati samo intuiciju. Jer će vaše emocije i osjećanja doći do uravnoteženja i vaša intelektualna, mentalna i intuitivna svest će početi da radi. Nećete da činite ništa od onoga što ste do tada činili, a znali ste da je to protiv ljudi i protiv Boga. Vratit ćete se izvoru i tada će vaša dela biti božanska dela, odnosno misija za koju ste došli na ovaj svet. To je izlazak iz sistema. Sistem će sam po sebi da se raspadne. Jer on ne može da spreči buđenje. On će da krene u teror, on će da krene u svakakva nedela, ali sve više tih nedela činit će da se sve više i više ljudi bude. To je izlazak iz sistema. Milan, mogoče samo še besedo ali dve o naših pogovorih z ljudmi, vsakodnevnimi pogovori, dejansko niso več tako prijetni, kvalitetni, kot so nekoč bili, ker najkrat ne veš, o čem lahko govoriš, kaj je dobro, da govoriš, kaj je dobro, da sprejmaš od človeka, ki te govori, če ti je neugodno ali mu to reči ali ne, o čem sploh govoriti? Tajo, mogu da kažem kroz svoje životno iskustvo. Obzirom da govorim o ovome već 10 godina, potpuno ti je jasno da veliki broj ljudi koji me čuo, ne da nije razumeo, čak mi je i napadao u vezi svega ovoga što govorim. Iako se ljudi svi pozivaju na dobrotu, a opet te napadaju, pa to nelogično. Šta se dešava? Dešava se da imam svoj put, imam svoje reči. Iza tih reči stojim lično i govorim ih lično. Uvek ću govoriti pred ljudima koji to žele da čuju. Nikde na nijedno predavanje nisam pozvao nekog koji na silu da on mora da dođe tu. Doći će ko želi da dođe. Isto tako u razgovoru svakodnevno. Kada vidite, mi možemo pričamo o svim temama, jel tako, ljudi smo. Ali kad uđu o ovim temama buđenja, to je najveći problem svih onih koji dolaze do nivoa svesti, ljubavi, kosmičke svesti. Kaže, nemam s kim da govorim. Čim počnem da govorim, ovi me napadaju. Pa nemojte da govorite. Naše nije da govorimo ljudima koji ne žele da čuju. Naše je da kažemo ono što mi imamo da kažemo i to je to. Nikako ulaze u sukobe, u rasprave. Nema razloga gubljenja energije ili uveravati i ubeđivati nekog čoveka u nešto što vi verujete, što vi vidite i ostalo. Hoće, hoće, neće, neće. Tako isto i ne može ni vas neko da ubeđuje u nešto što nije. Ali vidjet ćete da ljudi koji su probuđeni, njihova širina je da pogleda na sve strane, da uzme sve to što mu neko drugo kaže i da sasluša. I vidjet ćete, obično takvi ljudi saslušaju, a čim počne nešto drugo da govore, ovaj drugi neće da govore. Odmah prekidete, dragi moji. To je zatvoreno. To je zatvoreno. Ta osoba je zatvorena. Zatvoreno, kažem to. Bukvalno nije ljudsko, kao da nije ljudsko biće. Zatvoreno. Ne može da čuje. Ali kad ta doćiš do njega? I ne budete tom čovjeku posle govoriti, rekao sam, govorio sam vam i ostalo. To nije vaše. Sve što ste izgovorili nije naše, to je samo nama dato. Znači, sa svih strana je dato. To što je došlo sa strane, od više stila, sa svih strana, što nas budi, to nije naše.
Zato nemojte nikog da uvredite i obiđujete, rekao sam vam, objasnio sam ti. Ne, on nije čuo šta mu Bog poručuje. Kad bude čuo, to je njegov dan. Da li će to biti kasno ili neće biti kasno, ne znam. Znači, jednostavno, nađite načina da pronađete ljude s kojim možda delite mišljenja. Da razgovarate, da raspravljate, da tumačite, da razumete, da prihvatite, da predate. Ali ako nema takvog sagovornika preko puta vas, krenite se, nasmešite se. Na svaku uvredu, na svaki napad, osmeh je najbolji odgovor. Razoružava sve neprijatelje. I najviše boli. Najviše boli. U pravu si, druže. Teraj svoju priču. Šta ti kažem? Ja idem svojim putem. Ja jesam ono što jesam. Nešto drugi kažu. Prema tome, samo svojim putem i ne sikirajte se. Mahnite rukom, ovde su Srbi, samo kaže, eh. I vaš pravac. A ostali, kako god hoće. Jer zaista je došlo do raslojavanja, to se jasno vidi. Nije pola-pola, nije deljenje da je nas je nažalost mnogo manje koji razumeju ovo što se dešava, ali sve više i više nas je. E, o tome se radi. To je taj što sam napisao još u Vinčanskoj kabali od 2012. kada počinje geometrijska progresija, pozitivna progresija. I ona dolazi do ovoga. Znači, transhumanizam pokušava to da zaustave, ali ne može. Ne može. Ne može. Ta njihova demokratija ili demonbratija gde su se udružili protiv svih nas, puca. Puca po svim šavovima i pucaće među njima. Jer jednostavno to je takva klika, to je takvo društvo koje će među sobom da se pokolje. Prema tome, nama, na nama nije da se svađamo, nije da napadamo. Ja znam da će mnogi da mi kažu, čekaj, zar ne treba da izađemo na ulicu i da se pobunimo protiv ovoga, vidi kako... Pa prvi bih ja to učinio. Ali šta je problem? Ništa ne rešava. Zašto? Zato što je sistem. Sa jednog sistema, sistem prebacuje odgovornost na drugi ljudi u sistemu i sistem i dalje traje. Jer sistemu treba anarhija, sistemu treba rat, sistemu treba razaranje. A duhovnom rastu treba mir, treba spoznaja, treba ljubav, treba davanje, treba razumevanje. Razumete, ne znam da li me razumeju ljudi. Mi ćemo promeniti iznutra sve. I uz božansku pomoć koju šalje na nama promene lične i šalje decu koje su na višem nivou stupnja duhovnog rasta od nas sami, sistem će da pukne. Milan, samo še eno zadnje vprašanje. Kako se naj človek osvobodi pritiska denarja? Spravi, vemo, da denar je tega sveta vladar. Kako, jaz se sprašujem, ali obstaja na tem svetu en sam človek, ki en sam dan ne pomisli na denar, pa ne govorim v trenutku, ko plačeš na blagajni, to je nekaj, kar izvršiš, čisto normalno, ampak da ne razmišlja o tem, da ne veže emocije na to, da ga ne skrbi, da ga ni strah, da se ne žene za tem, da ne gleda dejanja in dogodke skozi prizmo denarja. Kako se osvoboditi od tega? Ovo sad što ću reći, razumet će me svi oni koji su na istom putu kojim idem ja. Dok sam bio u biznisu, jurio novac, on je stizao, odlazio i na kraju, razumete, on puca sve. U kom smislu puca? Svi koji su sada u nekom velikom biznisu u nekom trenutku pucaju na tom familijarnom, porodičnom planu. Razvode se, bolesni postaju i ostalo. Kada se čovjek oslobodi svega toga, u smislu, živim svoj život, živim svoj put, to je moj božanski put, to je moja misija. Videće da na tom putu prvenstveno im dolazi smiraj, a te ljubav im dolazi, prijatelji im dolazi u život, oni koji zaista su njihovi prijatelji, okružuju se takvim ljudima, a novac im stiže sa lakoćom. U sasvim dovoljnim količinama da oni mogu da žive lagano. To će svi potvrditi koji su već to zadnji 5, 10, 15, 20 ili 2 godine učinili. Jednostavno to je tako. Govorim kroz lični primjer.
Današnji ljudi koji rade poslove i on ne može, ima firmu, ima zaposlene, ili nebitno, ide na posao, i on zna danas, pa moram da imam platu, pa moram ovo, moram ono. Svi ti ljudi su ostali u tom sistemu starom, koji je nametnut da čovjek bude rob, roba, robot. Robovi su bili nekad, pa su ljudi i dan danas su roba, tržišna roba, neko iskorišćava radnu robu, a sada postaju roboti. Verovatno kad budu došli do tog robota, onda će shvatiti da ništa ne vredi njihov život, ni novac, ni ostalo. Ali da ne bi dočekali do tada, jednostavno mora da se prepušte u istinu, zašto su, da se preispitijaju ovde, šta ja to činim u životu, šta to meni treba i zašto to meni treba, šta nosim sa ovog sveta, jel nosim sve te zgrade koje sam napravio, jel nosim sve te automobile što sam napravio, jel kupim sve te žene koje sam imao u životu ili jednostavno gradim svoju dušu. Onaj koji ne može da snađe smiraj u svojoj duši, taj ne može da nađe put do zdravog života. A novac je samo magnetizam, privlačenje, zato mi mislimo na njega. Novac i žena, što sam rekao, sve se vrti oko novca i oko žene u našem sistemu, su magnetizam, privlačenje, stalno te privlači. Nigde elektriciteta, nigde muške, jake volje. E kad se nađe ta muška, jaka volja, muški princip, i u ženi i u muškarcu, to je čvrstina i stabilnost koju čovjek dobija. Svi koji su bogati, verujte mi, stabilnosti nemaju, lažu. Ti koji su se obogatili, njima stabilnosti ne postoje. Uvek se plaše. Uvek se plaše da će izgubiti to što su stvorili svojim rukama. A to nije tačno. Ništa, druže, nisi stvorio samo svojim rukama, nego si iskoristio, upotrebio ili zloupotrebio. Da se ne naljute mnogi, ja znam da će se mnogi naljutiti, ne, ja sam to napravio, stvorio si, ali čim pređeš jednu granicu gde ti nikad dosta nije i ajde daj ovo, ajde daj ovo, više ništa nije tvoje. E, tu su granicu mnogo prošli. A to se prelazi kad počneš da govoriš o milionima, avionima, kamionima i silnim putovanjima, a onda teško ti je da platiš radniku par stotina eura više mesečno, ali si svakog meseca negde sebi na putu, jer moraš da očistiš svoje pare, ali ipak si ti dobar. E, to je ono, taj raskol jedinstva čoveka, da ti ne možeš da vidiš potrebu drugog, a onda kad uhvatiš i daš 1000 eura nekome, to digneš u nebesa i kažu, wow, ja sam mu dao. To je taj magnetizam novca od koje ljudi ne mogu da se oslobode. Kada se oslobode od magnetizma novca, a učvrste elektricitet, muški princip, novac im dolazi u količinama koje su njima potrebne za život. I uvek dolazi. Uvek dolazi. Nikad ga manjka neće biti. Ili će biti ljudi oko njega koji će mu kad tad, ako zatreba, pomoći. Znači, novac će i ovako nestati uskoro. Zašto se grabite oko njega? On će nastati i na jedan i na drugi način. Transhumanizam hoće da nas digitalizuje, a Bogu čovečanstvo će sve to da dovede u jednu ravnotežu. Prema tome, zašto se borite za nešto što uskoro neće postojati? Ako Amerika štampa svakodnevno dolare izbacuje na sve strane, to je jedan običan papir. Neko će reći, da, daj ti meni milion dolara pa, ili milijardu dolara, pa ćeš da vidiš šta ću ja da uradim. Ništa, druže, neće da uradiš. Uradiš za godinu dana, dve godine, sve će to nestati opet. Gotovo je. Ne obazirajte se na novac, obazirajte se na zdravlje. Na zdravlje uma, na zdravlje srca i emocija. Budite mirni, budite staloženi, budite intuitivni, budite mentalno jaki. To je valuta nove generacije, nove civilizacije. Emocionalna zrelost i mentalna inteligencija. U to ulažite. Ako ne možete u to da uložite, u budućnosti ništa nema. Milan, bravo. Bravo, hvala za ta pogovor, za vse, kar si povedal. Pričakujemo te, veselimo se te v Sloveniji 2. junija.
Najpride, gdur je povabljen in povabljen je vsak. 2. in 3. jun, Ljubljana, Maribor, radujem se, društvo, dolazim.